Zovem se Lorka Pičnina, dolazim iz Novog Sada, imam 23 godine, manekenka sam Crystal Model agencije iz Beograda. Što se tiče mojih mana, mislim da sam impulsivna. U današnje vreme bi kao manu navela čak i da sam izuzetno emotivna. Ulazim na dvor radi jednog novog iskustva. Želim da me publika vidi kao veselu, želim da upoznam sebe u nekim novim uslovima života. Kada se iznerviram, reagujem dosta burno. Postaću prirodno, odnosno postaću to što jesam. A to ćete videti posle 24 sata kada se naviknem. Nerviraju me sujetni, iskompleksirani, neostvareni i nabeđeni ljudi bez osnova. Plašim se, ponekad se plašim mraka. Kada dođem u konflikt sa ljudima koji nisu istog mišljenja kao ja, reagujem burno, nikako fizički kontakt, smatram da to nije nivo ni muškarca, ne jedne devojke. Odnos prema novcu, novac gledam kao nešto što je neophodno za život. Ja uvijek očekujem pobit. Moj prag tolerancije je dosta nisak. Seksi bez dvora i na dvoru. Ja sam Igor Kostić, poznati kao Igor X. Dolazim iz Beograda, rođen 1980. Pevač, muzičar. Što se tiče moje karijere, započeo sam je golišao u spotu Mine Kostić još jednom u nizu, zatim u duetskoj pesmi Ljudi od betona, a posljednje i najaktuelnije pesma Ti nisi ta. Otišla si, moj život je stao, nisi ti kriva, nemaš ništa s tim. Mane, pa vidjet ćemo tamo na dvoru, a vrline su, isto ćemo vidjeti. Užasno mrzim nepravdu, mrzim laž, mrzim zlotvore. Dođe neki tamo napaljeni klinac, koji misli da je autoritet i traži od mene nešto debilo da uradim, naravno da ću da ga odbijem. Kad je nepravda, ne postoje autoritet. Novac je neophodan, naravno, za sve u životu, tako da novac uvijek treba. Od dvora očekujem da bar jednom budem kralj, to mi je želj. Ne razmišljam o pobedi, pobeda mi nije okupacija. Znam da ostanem totalno mrtav hladan, ako mi je taj neko nebitan, a znam da bude dobro, jer mi je jako žustro. Na dvoru ću reagovati isto kao i napolju, osim ako okolnosti to ne promena, mislim da neće trudit ću se da budem onakav kakav sam inače. Moj život i moto, borac za pravdu. Policija, dakle dolazim? Pa da, malo sam priguha da ne kapiram ništa. Ne mogu da se... I vi ste u tom fazonu, dobro? Okej. Ime mi je Baby, prezime mi je Dol, ono, zovu me i Dragana, Draga, Baby, Gagana i tako, u zavisnosti od raspoloženja. Bavim se muzikom, znači pravim pesme, pravila sam muziku za pozorište, film, televizija i tako sve slično. Među vremenu se bavim još raznim drugim stvarima, studiram antropologiju, hoću da budem stručnjak za Balkan, volim ljude, životinje, ptice, cveće, drveće i sve što je živo, nebo, zemlje i tako. Ja ne volim da se svađam, ne volim ikakvu dreku, vrisku i ciku. Od dvora očekujem dvorsku zvrčku. Za mene novac predstavlja slobodu, pa ja ne mogu da budem nešto što nisam. Znači, kako ću da budem na dvoru? Na dvoru nikad nisam bila, osim, mislim, u nekom muzeju. Tako da nadam se da ću znati da se snađem, da se ponašam, da budem pristojna, da ako treba nešto se radi, da se radi. I tako. Moj životni moto je... Znanje je moć i bez muke nema nauke. I ako srećne ptice lete iznad duge, za ne moć,